I evo ga, rešavamo zadatak. Osnovice trapeza su A jednako 25 cm i B jednako 15 cm, a jedan krak C je 8 cm, odredi drugi krak i površinu tog trapeza ako je zbir uglova na većoj osnovici trapeza pravougao. Dakle, ajmo da nacrtamo za početak neki trapez i da vidimo šta je od podataka dato, šta se traži. Neki trapez ABCD koji ima dužu osnovicu A, kraću B i neka su mu kraci malo C i malo D. Po tekstu zadatka imamo da je osnovica A 25, druga osnovica B je 15, jedan krak C je 8, znači ovaj krak C je 8, A je 25, B je 15. Potrebno je da odredimo drugi krak, dakle D je jednako znak pitanja i potrebno je da nađemo površinu ovog trapeza. Šta ćemo mi da uradimo? Dakle, standardno razlaganje trapeza na paralelogram i trougao. Uzet ćemo iz temena C, nacrtaćemo jednu duž koja je paralelna sa duži AD, odnosno sa krakom malo d, kako bismo dobili paralelogram. Iskoristit ćemo podatke iz ovog zadatka. Ja sam zaboravio da po tekstu zadatka još jedan podatak dodam, a to je da je zbir uglova na većoj osnovici trapeza pravougao. Znači ovo je jedan ugao na osnovici alfa, drugi ugao je beta, i njihov zbir po tekstu zadatka je pravougao, odnosno ugao 90 stepeni. Sada kada ja imam ovaj paralelogram, ja ću praktično dobiti da ako je ovde bio ugao alfa, on će biti i ovde, tako da ćemo mi imati situaciju da ako posmatramo ovaj trougao BCE, u njemu imamo dosta podataka i možemo da ga iskoristimo kako bismo našli tražene podatke. Za početak mi imamo da ako je cela dužina duži AB bila 25, a CD nam je 15, s obzirom da je ovo paralelogram, onda će i ovo parče ovde biti 15. Ako je cela dužina bila 25, to znači da će na ovo parče ovde da nam otpadne 10 cm. A sa druge strane imamo i situaciju da je zbir ovih uglova ovog alfa i ovog beta 90 stepeni. Što znači da će u ovom našem trouglu EBC ugao kod temena C biti prav. Ja mogu sada malo lepše da izdvojim taj trougao i dobili bismo nešto ovako. Znači po tekstu zadatka ovde bi bilo da kad oduzmemo 15 da se dobije da je 10, C je 8, za alfu i za betu se zna da su pravi uglovi, dakle alfu i betu kad saberemo pravi uglovi, tako da je ugao pri vrhu ovde prav i potrebno je da nađemo kolika je ova nepoznata kateta. To je u našem zadatku ovo CE, a to je zapravo malo d, pa nju možemo da nađemo primenom Pitagorine teoreme, dakle to nepoznato d ćemo dobiti kao d na kvadrat je jednako 10 na kvadrat minus 8 na kvadrat, odnosno d na kvadrat će biti jednako 10 na kvadrat, to je 100, minus 8 na kvadrat, to je 64, d na kvadrat je jednako 100 minus 64, to je 36, a samo t će biti jednako koreno iz 36, odnosno 6. Dakle, dobili smo prvi deo zadatka da je drugi krak ovog trapeza jednak 6, sad je potrebno naći površinu. Ajmo opet da se fokusiramo na ovaj trougao. Kako dobiti površinu ovog trougla? S obzirom da je ovaj trougao pravougli, njega možemo dobiti tako što pomnožimo jednu katetu puta drugu katetu i to podelimo sa 2. Znači to će biti 8 puta 6 pa kroz 2. Površina će biti jednaka 8 puta 6, 48 pa sa 2, 24. To je površina ovog našeg trougla. Sa druge strane, mi površinu ovog trougla možemo da nađemo i ukoliko primenimo formulu da pomnožimo jednu od stranica trougla sa odgovarajućom visinom. Ja ću uzeti ovu stranicu koja je dole osnovica, odnosno 10, i množit ću sa visinom ovom koja je h. Dakle, površinu trougla možemo dobijemo i množenjem 10 puta h, znači stranice puta odgovarajuća visina, pa kroz 2.
Mi znamo da je površina 24, znači nama će 24 biti jednako 10 puta h kroz 2. Ovde možemo desetku i dvojku skratimo, ovde 1, ovde 5. Znači 24 će biti jednako 5 puta h, a samo h će biti jednako 24 podeljeno sa 5, odnosno h će biti jednako 4,8. Zašto nam je potrebna visina tog trougla? Pa potrebna je zato što je visina tog trougla h ujedno i visina celog trapeza. Dakle, sad imamo sve podatke da nađemo površinu naše trapeza koji se izračunava po formuli a plus b kroz 2 puta h. Površina će biti jednaka, dato nam je da su po tekstu zadatka a 25 i b 15, pa kroz 2 puta a za h smo našli da je 4,8. Površina će biti jednaka, dvojku i 4,8 možemo podelimo sa 2, ovde će biti 2,4, 25 plus 15 to je 40, dakle 40 ćemo da pomnožimo sa 2,4 i dobit ćemo da je površina jednaka 96 cm kvadratnih i to je drugi deo zadatka koji se tražio, upravo smo dobili rešenje.